Brate, Hey, yo, man, what's up? Timothy ke uti. This is for fun. I trick people, and it's fucking hilarious. Let me tell Du you. pritet trpki. What? Du tpeake Serbije. No, Ne da kako Kosovo. to. I'm from Kosovo. Kotovo, pa Kotovo je Srbija. Mršu pičku. Fuck you, asshole. Varum, Kotovo, taj Kotovo. What is that Kotovo? Shut up. White. Lele, idem pa s ustima, niko neće pričati. Šta radit? Warum schlafst du nicht? Was? Warum soll ich nicht schlafen, wenn ich die nächste spiele? Was war das? Was? Mein Mutter liebt Geld. Aus welchem Land kommst du? Serbia. Du? Stimmt. Was glaubst Wie du? macht man das so irgendwie so? Ich weiß es nicht. Nein, das ist Albanien. Nein, Albanien ist das. Egal, aus welchem Land glaubst du, kommen wir? Mršu pičku, materno, jebem vam majku, albansku, Albanija, niš gut. Alo? Halo, mama. Turkish, kein zemljotres kod vas, šta je to? Halo? Alles gut bei dir? Kein... Greota, brate, ja steo sam da pričam s njom, ona me pretvorila, brate. Was geht, mein Bruder? Kako si, brate? Dobro sam, majko, srce me zabolo, niko neće priče sa mnom, brate. Zašto, be? Nemam pojma, svi me, brate, teraju negdje ovoti, onoti, levo, desno. Šetu me. A šta ima kod tebe, odakle si mi? Mi pušim treba tu. Kako? Pušim treba. Da vidim, brate. Ja sam Bogarin. Polako, ne valja puno, ne možeš poslije da jebeš. Dobre, brate. Dobro. A razbiraš srpski? Dobro. Da. A gde si u Nemačku? Germanija. Pak? A? Kaži pak. Pak? A, opet, pak, opet. Gde živiš u Nemačku? Gde živiš u Nemačku? Köln, Düsseldorf, Münster, Dortmund. Verstehen? Mainz. Mainz, ne. Da. Ti? Tamo dobar futbal ima, dobar futbal. Nema. Nije sve. Kurac, nije sme. Nije sme. Pederašić. Geju, be. Zajebavaš me? Da, be. Pa ja sam gej. A аз като говоря да български, ти разбираш ли го някъде? Разбирам, malo. И аз така при сръбски. Bravo, vidiš, braća, mi trebamo, razumeš? Ti, Брати, ja, брати. razumeš? Ние сме брати. Ti gej li si? Je? Gej li si? Не. Ja mislio, izvini, ali ja gej sam. Умре. Майка ми да умре, ако аз съм гей. A sam gej. Ти си гей? Не. Абе, бе, стига. Majka mi da umre. A što se smejuvaš? Će da umreš, brate, od trave.
Nemoj da plačeš, Dikrovel. Nemoj. Plaća, tate umri, tate umri. Nemoj da me zajebavaš. Bog da mu dušu oprosti. Bog da mu dušu oprosti, moje saučešće. Ciganite. Ciganite ovo. Original sam. Cigan li sam. Ti si cigan. Ciganski peder. Hazmutele, cigan. Hazmukar. Bravo. Hidakinčka. Isprozljiv. Bravo. Razbiraš ciganski, bravo. Sokeres, bravo. Haki kanči, bruto. Soćeres tu. Kanči. La čevremo. Peđi je prešlo. Was geht, mein Bruder? Tak. Oh, Hulk. Ich bin stark, Bruder. Starke Nase, Bruder, hast du. Starke Nase, guck mal. Srbija. Tači Srbija, Srbija. tači, no. Kosovo je Srbija. Kosovo je Tači familije, tačije. Gde si bre, alo? How are you from? How are you from, Shinu? Where are you from? عبيط الولد ها؟ Sad pričavaj. Kako dobar router, narode, pogledaj ovo. Fick dich, Mann, du kleiner Bastard. Verdammte Scheiße, was machst du? Was trinkst du? Du hast Pickel hier. Bist du bescheuert? Lass mich in Ruhe, Bro. Was ist... Ja, Poppel, komm her. Bırak haber beğenme. Alles klar? Deutschland! Fick dich! Warum? Jebbe mit diesem... Jebbe. Willst du, Bruder, ein? Bist du bescheuert? Ismail. Čekaj, češljam je čovjek tebe. Ti si Berberin, a? Bist du Berberin? Ja, Čekaj. ich bin Barbershop. Barbershop. Ich mach mit dir bis hin. Možda radiš u mesaru, ja ti to garantujem. Znači da budeš boli glava mesar. Gesummo. Guck mal, du musst schneiden Fleisch, Bruder. Glaub ich mir. Glaub ich mir. So genau. I tebe boli ovo, brate. Uživaš.
You are chill, bro. Yeah, bro. Your life is chill. Do you speak English? A little bit. You speak me? You? How are you from? From Morocco. And you? No. How are you from? How I'm from are you? Morocco. I'm from Morocco. I'm Arabic. Sure. Good, good. And you? I am on... Odakle da mu kažem? Serbia. Srbija, Balkan. Balkan, ne? Yeah. I know, Serbia. Good. You play game? No. 50-50. GTA 5. Das good. Ne znam ni šta da pričam s njim. 2200. That's great. Yep, that's good. Beži jebate konj. Alo bre majmune, nemoj samo da se kačiš, znači mnogo sam ojač ovih dana. Kupio sam mnogo dobar auto. Bruder? Ja, Was machst du hier? was soll ich hier machen? Weiß es nicht. Bruder, ich hab keine Schule. Morgen Schule? Nein, Schulabschluss. Ja, Ich wollte Lehrerin abstechen. du morgen gehen Sie in den Karneval. Wie alt bist du? Luxemburg ist scheiße. Bozok scheiße. Jebote. Au, brate, vidi ga Daj ja, se ne mogu bod. da verujem. Istu brodu jebote. Ne mogu da... Aj, skini kapu, A molim nemaš te da vidim. ovo je. Nemam, brate, to kad sam lizao. Kako ti je kosa? Pa ne smijem da pokažem, brate, imam vaške. Aj pokaži. Aj do pola. Ajde. Evo, A duga? dosta. Evo. Dobre. Dobre kose, imam vaške, brate. Si jeo nešto, ja sam crko gladan i zem ti nos. Jeo sam burek. Sad u 2 ujutru burek, brate. Podo. Boli tebe, pička. Vruć burek, brate, s jogurtom. Ju. Koliko košta burek, ali nemoj da me laješ. Koliko košta? 2, Dinar. 230-40. Pa bio, 230. a to je četvrtina. Kako još četvrtina? Da. Da. Brate, 90 dinara bilo prošle godine. Bilo. Brate, bilo. Sad ću ja da im jebem mamu. Sad ću ja mamu da im jebem, sad ću viš. Viš što sam kupio auto, znači... Vi. Jebote. Ne, sad ozbiljno. Sad ću ti pokažem ove ključeva ti pogode od kog auta su. Ajde. Ali 100% znaš. A nemoj da misliš da je igračka, brate. Vidi, otvaraju se vrata, možda uđeš, imam volan, sve. Čio. Odakle si ti? A ja sam tu pozadi živim, blizu 100 km. A gdje si ti? Pa isto. Pa tu smo, znači negdje komši. Tu isto, brate, komšije. Jao, komši, jesi vidio onaj što šeta onog kera, sve smrtljiv ker, nikako ga ne kupa, brate. Pa jest. Pojeo me više. Da tražimo pičke, šta smo i pederi. Ajde. Ajde, vidimo se. Ajde. Daj.
Da, hoće ga, ako to streamuješ, a? Evo, znaš da pišeš na to? Ja ne mogu da priđem, laži. Da to streamuješ, ja ti gledam sa stream. Ne. Daj, brate, stvarno pišu. Nerviraš me tako i... Vidim te na streamu što gledam ti live. Ne mogu da krenem na laptop sam, brate. Ne mogu kako to krenem, moram da nađu stream. Vidim ti stream. Ja što gledam, ja imam moj stream tako i prvijem. Što mi priča? Znam da si mi ljudi na streamu. Ja sam, brate, iz... Mama? Mama? Звони сам, Звони сам. Воду. Priča lepo. Ама знам да стримаш, što ti gledam stream. Znam ko si. Ti si gluvo, nema me čuješ, kako si gluvo, ne čuješ me. Promenio me jebo. Konj! Ništa. Maksudnya? Puki, Jerman nih. Halo Puki, Puki. Bang itu Vira. Saya mengerti padahal. Dia bimbing aja. Saya muka kayak Puki. Look at that. Dia boxing. Oh, no. Šta mu je, bato? Šta mu je? How about up, my brother? None. Mine, it need dude. It break need cool. Oh, okay. Waarom? It wanted niet dat it mijn collega it. Naravno gledam ko narkomanik. Nije, ja to narkoman. Narkomanik. A. Ja to narkoman, ti niti narkoman. Da mi izveš mogla ovaj kilo. I to ti meni pitko. Sve radim za pare, familija. A to ti me dva. Može, sve radim za pare. A to ti me dva tad ovdje na ovaj fiksni telefon. A? A to ti me dva na ovaj pikni telefon. Pozvao sam te, jebi ga, sve radim za pare. Tamo da ne jebete vepra i da te ne jebe vepar. Baš tako. Sam da ne jebem vepra i da me ne jebe vepar. Gledao tam ja taj film kad sam bio mali sam u Gota. Kad ne umro otac, ja sam gledao. Kad ne umro ja tam nisam gledao. Odakle si bre?
Odakle si Čičin, odakle si? Ja sam tu iz Velike Plane, živim u Kragujevcu, a imam stan pod Kiriju u Novi Sad. Ne, moj zevač, iz Velike Plane. Iz Kragujevca? A neki put idem u Pavičku Planu. Ma te si zlatan dečko. Jesam, moja majka prodaje kukuruz. Koliko pare kukuruz? To mora nuda pitat, evo tato da ti putim broj. Ne, moj, da mi je puštaš broj od majku jevije. Pa da je dovoljno ti treba kukuruz ili ne treba? Treba, imam, brate, 3 tovljenika, mnogo jedu. Ovaj luči mas. Ovaj luči od nas, i mi brat. Evo, dobro. Neću, ko zna koliko ću pozovem. Da me, to je pre bilo VIP, tad je A1. Kadita, idemo da je dovet. Stali smo gospoda, ej. To Čičin, to. Odakle si ve, ljubite brat? Pa tam na Kragujevac, bre, to te. Pa iz Kragujevac rekao ti 400 Ma laže bre, pusti ga, laže. To bi lagao čuo. Ma laže, vidi ga. Trčat tumati. A odakle ti? Kad je brati? Nemojte me tebavat, majke mi moja, imate temenjam. Imate temenjam, ne moja, meni je to bolet, ne vali da te tebavate bolet. Izvini, čekaj, izvini. Nema vede. Mi smo iz Đakus, izvini, molim te, mi smo iz Đakus. Ja ne znam gdje je to. To je kod Niča. Kod Niča. Pa dobro, jeste malo daleko, ali tu je. Ali tu je, blizu smo. Pa šta je tu 200-300 km? Ne, ja nisam preto 50 km u životu. Dutite mi Znači, živi zdrav, ljubite brat. Trko tam dedem. Šta piješ tole geben? Pijem neku vodu, ovdje tam kupio, vidite, neka voda, vidi mi dodvi, ne znam ja. A, vodu piješ da jebem. Pa moram, ne smem da pijem ni da drugo, grlo me kebe. Jebe grlo. A, grlo te jebe. I nas je balo grlo, ali našli smo mu lek. Da pije to! Da pije to! Vino! Lijepo vino. Crveno vino je. Malo smo pijani, tako da, ako nešto kažemo... Nije opatno, jako se izvinjavamo! Nije opatno to toliko, ja neki put balavim, ne dam baš dobro, pa tako pijem vodu, pa to britem, pa balavim opet, pa to britem. Jao bre, tečim. Čekaj, okupim se telefon da jebem. It monkey jedu. Čekaj da mi vidite moju... A dobar si ti dečkić. Pa jesam dobar, nego evo ona mi pravi pometnu. Koje si godište, bre, tečin? Ja sam 2002, a vi? Ja sam 2001. Bravo, tarite od mene, me teti. Toliko, brate. On junac, tako da moguće. Ja sam junac. Ja sam aprilat. Aprila? Aprilat, jete majke. Dobro, familijo, dobro. Ja sam januarac, ja sam mlađi od tebe godinu dana. Teka januar, februar, mar, april... Tetini metata tantari od tebe. Jednu godinu. Toliko. I neki dan, tamo ne treba, kad mi koji ti dan ja ti kritem kalendar, sve, ajde. Da ga jebem. Ne pri tebe je 5 auto. Pa dobar si ti dečkić. A i tladite ovakvu grad ima neke pitke, nešto. Nema nikda. Obavezno. Meni ti tamo u Kragujevac kažu mi, kad idem, kažu mi, ti mi imaš brku i denit po odmah. Ja neću da te denim, imam tvoje dete. Ne treba mi više, neću da te denim. Da mi to neću treba. Neću se ženiš. Pa šta će ti pri tom životu? Ne treba mi. Ko se posmeje pozadi? Moja devojka, majmunka je mi je u glavu. Neće da me voli. Daj da vidimo devojku. Jebeš ga u glavu, daj da vidimo. Dobimo da te sramoti tu ovdje moji drugari. Jebote. Daj da vidimo devojku. Dobimo imamo da idem kad na moj teo kompjuter. Ja da bedim. Pa ja tedim tada bedim. Tek da pokrenem teo kompjuter. Da vidim devojku, ajde.
O, čao, devojčice. Ote da me bijete Moldavi, brate, ne... Rekli ti tamo. Nemoj to stavi, gle kakav si kao James Bond, Steve Brković. Jete, moja majka kad me pravila mitila na ovoj i kodna, eto, tamo izbio ovako tu. Pa dobro, jebi ga. Padla kita. Pa jebi ga. Tada radit, vidi ova denate. Dovi moju majku da kratovti. Dobre. Poludi tamo. Da dovet moju majku da kukurudi. Izovajmo, bre. Ima dobre kukurudi, ja kad pravim kokite od njih dobre ispane sve. Je dobar kukuruz? Tata ladim, ali oću da pravim malo kako te gadu, ono. Pitnica ide da te vidi. A dobar kukuruz, a? Jete. Nisu vezali miši? Pa ne dam. Kako ne znaš? Pa kako da dam, ba te moj, da dam. Pa znaš da jebem? A to mi ti kada da petanem da ga menjam. Oni dobri majke mi, evo veruj mi majke mi ne to dobri. Nego ta mi radi, tvako ta roku mi radi. Pa ne mogu da te denem kad spava moja majka tamo. Šta bre? A polako ona kada da pritam da ne probudi moju majku. Ako dođe i to ne druge tobe, to imamo orte metarani. Ona je pak tutena. Ona tamo voli da radi. Mamu joj jebem. Pa tada smete jebem u konovi, da mu jebem konovi. Dobro. Ja ima neke devojke ovako neto, levo da to internet me deda malo. Ima sve nerotkinje. Kako bre nerotkinje, Deni? Nerotkinje živi ti. Nemoj to da denit. Tamo ako voliš puno, vedo. Evo kućinu. A? U kućinu. Ne bre, tu sam ja, nego mi slab internet mnogo. Pa i nas jebe, ali dobro. Mi smo ovdje u Grotnicu, a kod nas telo Grotnica u Kragovcu kutajte da vidite. Onda mi smo da batanu u Vukojebinu, imamo polje kukuruza. Mi smo u Vukojebinu, Pa da, pa moram da pritam, ja te ne tidim od tebe. Mislim od nikoga da te ne tidim. Ona kada nemoj da pritat, nešto mi preta ruke, da ne dođete ko meme, da me ono, ne. Ne možete da ukradu kad moj teta ima pušku, kako to ukradu? Koju pušku be? Ne dam ima neku veliku pušku ovako, ne možete da je ovako tavi, ma budala to i on tavi to, da znam budala. Jao, krećem. Tememite to me tvrbi dupe, pa i on ima dupe i nju tvrbi neki put. Pa i tebe, pa da me boli me pitka. Evo vidi. Pa dobro, jebi ga, zavisi sam. Da radit, brate, mili. Pa ništa živiti. Ja. A gdje te vi tu? A? Mi smo u Zabiti vr. Da biti vr? Zabiti vr. Ja ne dam gdje to, ti mi ti. Ti se znaš polako. Da biti vr. Zabiti vr. Dobro. Ako možete ti podovite kukurut, ali nemoj tada dojet, majke mi. Nemoj tada dojet. Ba ja imam 2 hektara kukuruza. Ako mi zatreba ću te zdati. Pa dobro. A nemoj tada da dojete pa mi majka. Možete da... Ja. Sutra. A nemojte da je pavate ono. Ja sam dao ovaj broj narod moju majku pa se jebao. Mislim, ja. Da je pavao. Dovu uvete kadu 2 vata grdu ptuju. A niko ne te kupi kukurut. I moja majka te dere na mene. Pa dobro, a kad će dođeš kod nas? Pa daj da dođem kod tebe, brate, platim te. A dođeš nam po jednu rakiju. Da dođeš u Zabiti vr. Pa kako, ajde. Ne idem, brate. Doći, jebem. Pa
kako da te nađemo, kako da, daj mi tvoj Facebook, ja imam Facebook, Instagram, Facebook, kako se kaže. Ajde, piši. Kadi, ajde. Kristijan Stanković. Kristijan Stanković, tad to idemo ovdje, copy, rite, idemo ovamo, tad ovdje. Kako ne vidiš da jebem? A da pite, koji grad, odakle ti? A? Pa koji grad? Prokuplje. Prokuplje. Ne, oni mene debavaju, vidite. Oni Ne zajebavamo te ozbiljno. Ko ti zajebava da jebem? Ajde, mi smo ozbiljni, pravimo biznis ovde. Pa ovdje nema ni jedan Kristijan, brate. Kako nema Kristijan da jebem? Nema Kristijan. Čekaj, da vidimo ono. Tamo ti mi ukradu kukuruz, ne daj bode. Evo, ovdje nema ni jedna crna bela tlika, brate. Nemoj da me dajbavate. Dobre, nema. Kako nema da ga jebem, ima? Traži. Ej, nemoj da te dajbavate 2 hektara. To je puno. Majke mi 2 hektara. Imam i više čak, možda. Da ti ja znam. 2 hektara. Pa ne dam da li probudim moju majku da vidimo. Pa ajde. Ne dam pote da te ne dede na mene. Pa probudi je, ajde da vidim. Pa tebi je lako, ti u televiziju. Mene te bije ovdje. Ne to ne da Ko me će te bije. bije bre, koliko imaš godine, ko će te bije? Pa te da moj majka. Majka ti te bije, gledaj koliki si da ga jebem, kao vol. Pa de, ja da udarim jedan put da umre odmah, nego ne mogu. To mi majka je te luda. Pa ne možda te bije majka. Pa jedna je majka. Jo. Pa ne možda te bije. Pa mora da me pita, ja neki put nisam dobar, ja sam bio u Lunišu pre neki dan. Evo, moji drugari te natala. Dobro. Ja, brate. Ti ovaj? Daj bre, familijo. A da niti vi pederi? Daj sam bre. Tmet jebate, tata jebate tmet. Smijem se da ga jebem. Ma niti ova budarina mamo pored mene. Udaraj ga slakat. Gdje smijem te kad udara truja, ja udarim se ovdje u lakat i udari me neka truja, otkud nam taj to. Ti meni ne verujete? Verujem ti da ga jebem. Probaj udarite ovako u lakat. Te da vidite koja truja ovdje nešto udara, truje tu do trča. Pa nema struja be, nisi ti džerdap pa da imaš struju. Ne verujete mi? Probaj Ne pa da verujem ti. verujete. Ne dam tarak. Begaj tečin, ti si jezdisao, ženici.